I kaže, onda se dogodila prvo taj kiks na Evropskom prvenstvu gdje smo završili peti, pa je onda smijenjen Arsen Nagić i onda je došao tata moj, ono, jedno 30-ak dana pred olimpijadu i uveo na malo reda discipline. I kažem, završilo je to kako je završilo. Kako je s njim bilo raditi? Pa meni osobno najteže. Jel da? Da. To je, sam ono, uvijek je bio, daleko lakše mi bilo s bilo s kojim drugim trenerom. A sa njim je bilo ono najgore jer ono, imaš dodatni pritisak, a onda on još onda dodatno tebe tjera i da mu neko ne bi predbacio ovoga, kao ja imam nekakvu protekciju i tako dalje. Tako da je bilo s njim, on me jedno tri puta skoro potjerao sa priprema pred Atlantu, me je htio stera doma. Ali kažem, to je bilo zato jer sam se ono malo skito na večer ovoga, bio po vani, onda ovoga, to su isto te neke anegdote, onda je rekao ovoga, ti nisi normalan, makar on znao da ja odradim trening, sve je super i tako dalje, ali je rekao, ja znam za tebe, ti nije problem, a onda ovi drugi ako odu isto kad i ti, onda tri dana ne znaju za sebe. Kažem, to su bile specifične te neke ono, anegdote. I kažem, s te strane je bilo ovoga meni najteže kad mi on bio trener. Puno mi lakše bilo s bilo s kojim drugim trenerom.